Komisija pita jednog ludaka šta bi on uradio kada bi ga pustili iz ludnice. Napravio bih praćku i porazbio sve prozore u gradu, odgovori on. Nazad u ludnicu i još 6 mjeseci, da se opametiš. Posle 6 mjeseci, istog tog ludaka dovedu ponovo pred komisiju. Isto pitanje, šta bi on uradio kada bi ga sada pustili iz ludnice? Pa našao bih najpre neki posao, zatim bih našao neki stan. Izgleda da se ovaj opametio, šta bi dalje uradio? Pa oženio bih se. Nastavi, samo nastavi, šta bi dalje uradio? Sačekao bih da padne noć i legao bih sa svojom ženom u krevet. Ljudi, po ovaj si izgleda opametio, šta bi dalje radio? Pa polako bih joj skinuo gaćice. Bravo, nastavi, šta bi dalje bilo? Pa onda bih izvukao lastiš, napravio praćku i opet porazbio sve prozor. Zove ludak telefonom u ludnicu i pita. Dobar dan, možete li da proverite da li je soba 14A prazna? Da, prazna je, što pitate? To, znači uspio sam da pobegnem. Dva ludaka u ludnici. Jedan od njih nacrta kredom krug na podu i kaže drugim. Skočit ću do centra, treba li ti nešto? Prolazeći kroz ludnicu, doktor otkrije pacijenta koji je naslonio uvo na zid. Doktor mu se pridruži i nasloni i on uvo na zid, ali ne čuje ništa, apsolutno ništa. Nakon 2 sata kaže pacijentu, ništa se ne čuje, a pacijent odgovara, znam i tako je već mjesecima. Ispituju ludake ispred komisije koliko su normalni da bi ih pustili kući i tako pitaju prvog, koliko je 2 plus 2? Kaže ludak, 300. Ništa, sedi, ne ideš kući. Pitaju drugog ludaka, koliko je 2 plus 2? A on kaže, utorak. Ni ti ne ideš kući. Pitaju trećeg, koliko je 2 plus 2? A on kao iz topa kaže, 4. Bravo, slobodan si, možeš kući. Pre nego što je ludak izašao, pitaju ga, kako ste znali da je 2 plus 2 jednako 4? A on odgovara, pa to je vrlo lako. 300 minus utorak jednako je 4.